Da li ste nekada čitali knjigu sa jako dobrom pričom, ali vas je kraj potpuno razočarao? Ili ste možda gledali neki film koji je celo vreme držao vašu pažnju, ali onda vas na kraju potpuno razočarao? Želim da vam predstavim knjigu proroka Jone, čiji kraj je jednako zbunjujući. Evo, pogledajte kako se završava ova knjiga. A meni da ne bude žao Ninevije, velikog grada, u kom ima više od 120.000 ljudi koji još ne znaju šta je desno, šta li levo i mnogo stoke. I ovim pitanjem koje Bog postavlja Joni, završava se ova knjiga. Zašto? Zašto ovakav kraj? Da bi odgovorili na ovo pitanje, potrebno je da se vratimo na početak same knjige i da postavimo važno pitanje, zašto Jona beži od Boga? Zašto Jona beži od Boga? Pogotovo zato što Jona veruje da je Bog onaj koji je stvorio i zemlju, a i more. Kako kaže ovdje u prvom poglavlju u 9. stihu. A on im reče, Jevrejin sam i bojim se Gospoda Boga nebeskoga, koji je stvorio more i suhu zemlju. A ipak, Jona beži. Umjesto da Jona ide severoistočno, 800 km, do mesta koje se zvalo Ninevija, Jona odlučuje da se uputi za Tarsis, Feničansku luku koja je bila 3200 km u zapadnom pravcu. Potpuno zapadna tačka tada poznatog sveta. Razlog zašto Jona beži. Sam Jona nam daje u 4. poglavlju u 2. stihu. Kaže Jona. I pomoli se Gospodu i reče, Gospode, ne rekoh li to kad još bejah u svojoj zemlji? Zato šćah pre pobeći u Tarsis, jer znah da si ti Bog milostiv i žalostiv, spor na gnjev i obilan milosrđem i kaješ se od zla. Da li su vam poznati ovi atributi koje Jona koristi za Boga? Ovi atributi se pojavljuju i u drugoj Mojsijevoj, kada sam Bog se predstavlja Mojsiju, kada mu govori ko je on i kada prolazi pored njega. I otvorit ćemo drugu Mojsijevu, 34. poglavlje, 6. i 7. stih. Jer prolazeći Gospod ispred njega vikaše, Gospod, Gospod, Bog milostiv, žalostiv, spor na gnjev i obilan milosrđem i istinom. Potpuno isti atributi u jednoj maloj razlici. I ona kada se obraća ovdje Bogu i kada daje razlog zašto nije želeo da pođe za Nineviju, on izostavlja jedan atribut. A to je atribut Božje istinitosti. Bog je istina. Šta ovo znači? Šta znači Bog je istina? Bog je onaj koji je osoba od integriteta, osoba od poverenja. Kada kažemo da je Bog onaj koji obiluje istinom, imamo ovu sliku. Ali kada govorimo iz knjige proroka Jone, u kontekstu Boga kao sudije, pošto je Bog na neki način izrekao određeni sud nad Ninevljanima i upozorio ih je na ono što će doći, Bog je isto tako i pravedan. Možemo da razumemo tu Božju istinitost kao njegovu pravednost. Možda nije ni slučajno što se sam Jona nama predstavlja kao sin Amatejev. Evo, u prvom poglavlju, u prvom stihu kaže, dođe reč Gospodnja, Joni, sinu Amatejevu govoreći. I dalje onda znamo kako ide priča. Ali ovo ime njegovog oca znači moja istina. Tako da možda nije slučajno što se on na ovaj način predstavlja i što je ovo upravo ime njegovog oca. Ono što je zanimljivo jeste da je Jona na neki način suptilno izostavljajući ovaj Božji atribut smatrao da Bog nije pravedan.
On je smatrao, kao što i mi možda smatramo, da onaj koji seje dobro, treba da požnje dobro. Onaj koji seje zlo i nasilje, treba isto to i da požnje. Kao što kaže Pavle u Galatima, ono što seješ, to ćeš i požnjeti. Međutim, Bog je želeo da Jonu nauči određenu lekciju. Da bi razumeli Jonino stajalište, Jonin pogled, mi moramo da razumemo istoriju. Istorija grada Nineve nije bila ni malo dobra. Ninevljani su bili jedan okrutan narod koji je bio u sklopu Asirskog carstva. Odnosno, Ninevija je bila prestonica Asirskog carstva. I ovaj narod se dičio nasiljem koji su činili nad okolnim narodima. Jedna priča u istoriji kaže da je Asirski car jednom prilikom, pobedivši svog neprijatelja, odrubio njegovu glavu i napravio gozbu gde je tu glavu postavio u središte. Odlučio je nakon toga da je okači na zidove grada. Međutim, ono što je isto tako poznato u istoriji jeste da su spavaće sobe asirskih careva bile ukrašene slikama neverovatnog nasilja. I ovo je bio narod kojem je Jona trebao da propoveda pokajanje. Vidimo zašto je imao problem da to uradi. Zašto je negodovo i zašto nije želeo, je znao da je Bog milostiv i da postoji šansa da će da se sažali. I Jona postavlja jedno važno pitanje. Pitanje koje je važno i danas. Ako je Bog pravedan, ako je Bog istinit, onda ovaj narod, narod kao što je narod Ninevije, zaslužuje najstrožu kaznu. I ona suptilno iznosi optužbu. Suptilno ovo stavlja pred Boga. Možda da damo savremeniji primer. Zamislite nekog ko je vama jako drag. Ova osoba je doživela određenu strahotu. Nešto neopisivo. Krivac je uhvaćen i izveden pred sudiju. Svako zna da je ta osoba upravo učinila to zlodelo. Međutim, sudija stavlja pred ovog krivca odluku i kaže mu, ako ćeš se pokajati i ako ćeš obećati da više nikad to nećeš raditi, pustit ću te. Krivac se pokaja. I sudija ga pusti. Kako je vaše mišljenje o sudiji? Da li mislite da je pravedan? Vidite, Jona je isto tako gledao na Boga kada je bilo reč o Nineviji. To je bila i njegova situacija. Asirci su tlačili jevrejski narod. To im je bio neprijateljski nastrojen narod koji ih je u jednom trenutku u istoriji pokorio i porobio. Ovo je bio i Jonin slučaj. Jevreji su doživljavali veliko poniženje od strane Asiraca. Asirci su ih tlačili, porobili u jednom trenutku i nije ni čudo što sam Jona u četvrtom poglavlju u trećem stihu kaže: Sada, Gospode, uzmi dušu moju od mene, jer mi je bolje umreti nego živeti. I ona ima problem da dopusti i da dozvoli da milost Božja bude ponuđena ovakvom narodu. I zato kaže ovde, bolje mi je umreti. Bolje mi je da ne živim više. I ona je znao da je Bog milostiv. Znao je da je Bog žalostiv i da je spor na gnjev i obilan milosrđem. Ali nije smatrao da je Bog pravedan sudija. I ovo je velika ironija u ovoj knjizi. Da čovek koji je samo par dana pre ovoga doživeo veliku milost i veliko izbavljenje kada ga je Bog izbavio od nemirnog mora, nakon toga, kada je ista ta milost bila ponuđena nekom drugom, i ona je bio prvi da kaže: ne, ja ne mogu ovo da podnesem. Ovo ne može ovako. Oni su zaslužili kaznu. I ona je zahvalno prihvatio milost koja je bila njemu ponuđena, ali je odbio da prihvati milost koja je bila ponuđena gradu Nineviji.
Bog koristi ovu priliku da Jonu nauči nešto. I lekciju koju ga uči zapisana je u 4. poglavlju. I pročitat ćemo od 5. do 8. stiha. Jona izide iz grada i sede sa istoka gradu i načini onde kolibu i seđaše pod njom u hladu da vidi šta će biti od grada. A Gospod Bog zapovedi te uzraste tikva nad Jonom, da mu bude se nad glavom, da mu pomože u muci njegovoj. I ona se obradova tikvi veoma. Potom zapovedi Bog te dođe crv u zoru sutradan i podgrize tikvu te usahnu. I kad ogranu sunce, posla Bog suh istočni veter. I sunce stade žeći Jonu po glavi, tako da obamiraše i požele da umre, govoreći, bolje mi je umreti nego živeti. Kako da razumemo ovu lekciju? Bog dopušta da izraste tikva, da pomogne Joni u njegovoj muci, kako kaže ovde stih. Ova reč muka je originalna jevrejska reč ra, koja znači zlo. I u ovoj knjizi ova reč se spominje 8 puta. Prvo vidimo da je zlo Ninevljana došlo do Boga. Zato šalje Jonu. Kada se Jona ukrcava na brod da ide za Tarsis, mornari bacaju ždreb da vide zbog čega ih je snašlo to veliko zlo. Kasnije, kada propoveda, Ninevljani se kaju od svog zla. I onda Bog se raskajao od onoga što je od zla koje je rekao da će da im učini. Tako da vidimo kroz celu knjigu nekako zlo koje se kreće. I onda dolazimo do 4. poglavlja i čitamo 1. stih. A Joni bi vrlo nedrago i rasrdi se. Ova reč nedrago opet u svom korenu ima ovu reč ra, odnosno zlo. Sada vidimo da je zlo prisutno u Joni. Jona ima problem sa ovim. I Bog želi da na neki način ga nauči da ovo zlo iskoreni iz njega. I onda daje mu tikvu. Ova tikva je simbol Božje milosti. Kao takva, ona je potpuno nezaslužena. A crv, sa druge strane, je Božja pravda. Jer tikva koja je nikla u pustinji nema pravo da bude tu. Ona postaje hrana insektima koji se tu nalaze. I pravda na kraju pobeđuje, kako vidimo iz ove priče. Vidimo da kroz ovu priču i kroz ovu lekciju Joni se daje mogućnost da sagleda stvari iz drugačijeg ugla. Kao da je ranije tvrdio, kada je razgovarao sa Bogom, da ako nema pravde, ne vredi živeti. On poželi da umre. Potrebno je da se pravda ispuni nad ovim gradom. Ali onda, nakon ovog iskustva, Jona kao da kaže, ako nema milosti, ako nema tog dara od Boga, te ljubavi, opet ne vredi živeti. Vidimo da Bog strpljivo radi sa Jonom i pokušava da ga nauči važnu lekciju. Ono što čitamo na kraju jeste sledeće. 10. i 11. stih. A Gospod mu reče, tebi je žao tikve oko koje se nisi trudio i koje nisi odgajao, nego jednu noć uzraste, a drugu noć propadne. A meni da ne bude žao Ninevije, velikog grada, u kom ima više od 120.000 ljudi, koji još ne znaju šta je desno, šta li levo i mnogo stoki. I vraćamo se sada na ovo pitanje na kraju knjige. Zašto je postavljeno? Smatram da nije bitno šta je Jona odgovorio, već da se ovo pitanje postavlja svakom čitaocu koji čita ovu knjigu. Bog hoće da pokaže Joni, a i nama, da su određene stvari mnogo važnije od drugih. Iz ove priče vidimo da su čak i životinje više vrednovane od ove obične biljke oko koje se Jona uopšte nije trudio. A kamoli tek ljudi? Koliko su Bogu ljudi važni?
iz ove priče i iz ovog razmišljanja o Božjoj pravdi i Božjoj milosti možemo da naučimo važnu stvar za nas. Vidite, pravda uvek gleda na prošlost i postavlja pitanje šta si uradio. Ako si bio dobar, dobit ćeš nagradu. Ako si bio loš, kaznu. Ali milost ne gleda u prošlost. Milost gleda u budućnost i postavlja pitanje šta možeš da postaneš, kakav možeš da budeš. I to je ono što vidimo da Bog radi sa Jonom. Daje milost. I ne samo Joni, nego i gradu Nineviji. Zato što zna šta mogu da postanu. I ovdje u ovoj knjizi vidimo ove dve važne teme. Temu Božje milosti i Božje pravde. I na kraju ovo pitanje nije postavljeno samo Joni, već i nama. U životu Isusa Hrista, mnogo godina kasnije, pravda i milost će se poljubiti. Božja milost će da se pokaže sasvim, ali i Božja pravda, jer kazna koju smo mi zaslužili bit će uručena onome koji nije. I jedan važan princip koji sam ja izvukao iz ove knjige, koji želim da podelim sa vama, jeste da je mnogo važnije i mnogo bolje, sigurnije, raditi i činiti dela milosti. Više nego se boriti za pravdu. Često kada se borimo za našu pravdu, možemo da pogrešimo i da ili previše budemo revni i da dajemo veće kazne nego što bi trebalo, ali često možemo da potpuno pogrešno procenimo osobu. Kada radimo milošću i kada smo spremni na milost, radimo Božji posao. Gledamo ne u prošlost šta je neko uradio, nego gledamo u budućnost. Šta neko može da postane. I ovo je važna lekcija iz knjige proroka Jona.